Vakcinacija protiv pneumokoka bi trebala da započne od 1. aprila ove godine, mada moram da naglasim da je i tokom prethodne godine trebalo da se započne sa primjenom iste vakcine, međutim iz izvesnih objektivnih razloga je došlo do odlaganja. Recite nam, doktore, kome će vakcina biti namenjena? Vakcina protiv streptokokusa pneumonije ili pneumokoka je namenjena pre svega deci u uzrastu prve dve godine života. Imunizacija započinje sa navršenih 3 meseci života i daju se 3 doze u prvoj godini, a potom sledi revakcina u drugoj godini života. Međutim, neke druge vakcine, koje za sada neće biti primenjene u našoj republici, mogu da primenjuju i odrasle osobe, čak šta više stare osobe, zbog toga jer ovaj uzročnik zarazne bolesti je veoma značajan u svim uzrasnim skupinama. Od čega će ova vakcina štititi? Vakcina protiv pneumokoka štiti pre svega od takozvane invazivne bolesti. Naime, sam uzročnik streptokokus pneumonije uopšte nije redak i možemo u visokom procentu da ga nađemo u brisu guše zdravih osoba. Međutim, kada jednom mikroorganizam iz izvesnih razloga prodre u naš krvotok, tada nastaje veoma opasna septikemija koja ima visoki letalitet, koja može da iznosi čak 60% ili neke druge komplikacije kao što je meningitis, znači zapaljenje moždanih omotača ili upala pluća. Da bi sve ovo izbjegli, treba na vreme, blagovremeno da se vakcinišemo protiv uzročnika streptokokusa pneumonije. Ono što sve roditelje najviše plaše kada govorimo o vakcinaciji jesu kontraindikacije. Da li i kakve kontraindikacije ova vakcina ima? Vakcina protiv pneumokoka je mrtva, inaktivisana vakcina i upotrebi je gotovo 4 decenije. S obzirom na veliki broj datih doza i na iskustvo iz proteklih 40 godina, pouzdano znamo da je vakcina praćena sa veoma malim brojem neželjenih reakcija. U prvom redu govorimo o bolnosti na mestu primene ili visokoj temperaturi toga dana, što je zapravo slično kao kod čitavog niza drugih vakcina.